Dobroveče, dobrodošli u 360 stepeni. Mogu li građani i građanke Srbije da isprate sve afere koje se svakodnevno otvaraju u javnosti? Mogu li mediji sve da analiziraju i kako sve vlast pokušava da zataška te iste afere? Odnosno, kako plagijat nije plagijati? Kako neopoziva ostavka uopšte nije ostavka? Kako otac ministra policije trguje oružjem, a uzbunjivač sedi u kućnom pritvoru? I kako se na plantažama organske hrane koje otvaraju visoki funkcioneri odjednom gaji marihuana? To su samo neke od tema o kojima večeras razgovaramo. Za 360 stepeni večeras govore autor emisije 24 minuta Zoran Kesić i glavni odgovorni urednik lista Danas Dragoljub Draža Petrović. Dobroveče. Hvala vam što ste ovde večeras. Dobroveče. Dobroveče. Odakle nama toliko afera u Srbiji, Zorane? Kako uspevamo da svaki dan, a evo pričat ćemo jednoj koja je danas najnovija, vrlo brzo, gde uspevaju i odakle stižu sve te afere do nas? Mi Srbi volimo da se hvalimo našim nekim brendovima, našom tradicijom. Pa da li se izvuče Rakija, pa da li se izvuče Guča, Exit, da li se izvuče Novak Đoković i tako dalje. Radujemo se našim uspesima, naravno. Ali zaboravljamo ono što je nama u genetskom kodu zapisano, a to su te afere. Kod nas dobro uspevaju afere. I to treba mi možda da bude izvozni proizvod. Možda kao što ima plantaža marihuane, da se zasade te afere, pa da se izvoze afere. Problem je što se ne zatvaraju, one se samo otvaraju. Ako imate jednu aferu vlasti, dakle, da su uhvaćeni sa rukama u medu, odmah vlast, da bi zataškala tu aferu, gruva nekoliko takozvanih afera opozicije i ubacuje narodu kosku. Evo vam malo glođite ruskog špijuna, evo vam malo glođite zapaljenu Vesićevu knjigu, evo vam ovo, evo vam ono, kako bi, to smo predstavili u jednoj emisiji, kako bi potpuno prekrili onaj glavni problem, jer ti ga onda više ne vidiš od špijuna i od knjige i od ne znam čega sve ne mogu da izmisle. Tako da, afera na aferu je samo cilj da se ne dobiju odgovori. Ne dobiju odgovori i da se ne zatvori. Mi više ne znamo šta je rešenje Hercegovačke, ne znamo šta je rešenje Vulinove tetke iz Kanade, ne znamo koja je pozadina onog fotosešana ministra Lončara sa zemunskim klanom. Mi to ništa ne znamo jer je umeđu vremenu došao ruski špijun. Ajde se bavimo ruskim špijunom. Da, ima ih dosta, proći ćemo kroz te afere. Pa nije, Dražo, možda ovo loša ideja, ovo o čemu priča Zoran, kada imamo tako dobre rezultate, ekonomija nam je odlična, BDP raste, Jorgovanka Tabaković drži tu inflaciju i kurs dinara stabilno, Cicaka koje zove predsjednik Srbije, mogla bi neka Greenfield investicija da se napravi od tih afera? Pa da, one su najbolji naš trenutno poljoprivredni proizvod. Sem toga, i dobar poljoprivredni proizvod su i mine, ako uzgajate mine, ali lešnici su u poslednje vreme jako dobar poljoprivredni proizvod. Ali što bi rekli kralji, lešnjaci, to su, mislim, ili lešnjaci. Mislim na ovog lešnjaka, ovog kontra uzbunjivača koji je, ja sam to i pisao u jednoj kolumni na sajtu N1, ova vlast je smislila kao odgovor na ovog uzbunjivača, takozvane zbunjivače. To su ovi koji treba da zbune javnost, da posmatra nalaze ovog uzbunjivača, pa se onda pojavio onaj uzbunjivač, takozvani lešnjak, to je taj lešnjak, pa se pojavio uzbunjivač koji tvrdi da je Dana Popović, ne znam šta, prepisala neku knjigu, student, i on je uzbunjivač neki. Znači, imate tu potpuno inaugurisanu funkciju zbunjivača koji zbunjuje javnost, naravno zbunjivači rade za vlast, a uzbunjivači rade protiv vlasti, i to vam je tako. I ne samo zbunjivači, već ima još jedna taktika, a to je takozvana AliExpress taktika. Da. Na svaku kritiku opozicije ili kritičke javnosti vlast odgovara svojom replikom, kao što Kinezi umeju sve da naprave, pa to traje koliko traje. Ako staviš baterije, hoće kupi, neće kupi, tako ovi na samu najavu početka novog utiska nedelje, ovi odmah iste večeri imaju repliku utiska nedelje. Na pojavu uzbunjivača iz Valjeva Aleksandra Baradovića, ovi grunu svog uzbunjivača. Tako da to je još jedna taktika osim ovog natapkavanja aferama. Da, ali oni su ostalo mi jesu neka kineska kopija raznih stranaka, mislim, SNS. I onda imaju kineske kopije, imaju i tvoju kinesku kopiju na Pinku jednu. Nisam čuo, sam ali ne gledam. Aferama se danas bavi i funkcioner Srpske napredne stranke Vladimir Đukanović u svojoj kolumni u dnevnom listu Blic
zove se baš Afere i on piše o aferama. I sad zaključak ovog njegovog teksta jeste da se te afere i da svi protivnici, kritičari vlasti proizvode toliko mnogo afera da se on plaši, kako kaže, skeptičan je da će Srpskoj naprednoj stranci nedostajati kapaciteti da se pred izbore sa svim tim aferama koje se proizvode. Je li ima Srpska napredna stranka dovoljno ljudi da pokriju sve to? Ja to čitam, da li će imati kapaciteta da se izbore, u smislu da li će imati kapaciteta da proizvedu toliko novih afera, i zato opet se vraćam na ovu ideju, i ti si pomenuo Greenfield investiciju, da se ta plodna naša srpska polja zasade SNS aferama, jer i to je organska hrana, jer na kraju svaki te afere ti dobiješ organ. Dakle, u smislu ne dobiješ razrešenje. Ne pojave se drugovi organi na kraju da to razreše. Nema organi. Drugovi organi se ne pojavljaju da reše afere. To je najveći problem tih afera. Svih. I ove koje plasira vlast i koje plasira opozicija. Zato to je organska hrana, mislim, afere. Moguće da nema dovoljno. Znamo da je to najbrojnija stranka. Svaki deseti po statistici građanin Srbije je član Srpske napredne stranke. Ja bih rekao čak i svaki peti, ali ne sme da prizna. Glupo mu društvo, ispadne glupo društvo. Pa jest. Da ne mogu da se izbore sa ovim aferama koje prave njihovi protivnici. Pa ja mislim da je ovde došlo do onoga što se desilo sa Senkama na Balkanom 2, da je vlast binđovala tu neke afere, a onda su i ovi iz opozicije krenuli da binđuju afere. Shvatili su da je binđovanje jedan trendi izraz koji se sad pojavio pre 2-3 nedelje. Pre toga znao ga je uži krug ljudi koji je binđovao. I onda sad su shvatili da je binđovanje odlična stvar. Ja sam recimo binđovao Senke na Balkanom 2, a oni su rešili da binđuju afere. I to stvarno ne može da se isprati onako, sem da pogledaju, kad bi te afere imali svaki dan, ono, ne znam, recimo 12 afera, pa sedete jednu noć i odgledate ih sve i onda bi tek bili zbunjeni. Čak i mi kao novinari na kolegijima naših redakcija nismo baš načisto šta je tu tačno, šta nije, a sve to nam otežava i vlast koja, umjesto da odgovara na te afere ili da ih rešava, odnosno da ih pravosudni organi rešavaju, oni spinuju stvari i onda bacaju druge afere. Naravno, Đilas se tu uvek pominje kad pominjete nešto što je njihova afera, što je afera vlasti. Oni, to ste vidjeli stotine puta, oni pominju čuvenu cifru od 600 i ne znam koliko miliona koje je Đilas opljačko. I prosto oni sami prave taj haos i mislim da je njihova taktika da se ljudi što više ono slude i da prosto ne znaju šta da misle o tim aferama. Ne samo obični ljudi, nego i novinari koji su potpuno zapetljani u svemu tome. I počeli su i da ošljare. Nisu više ni afere vlasti ono što su nekad bile. Imali smo ovog ruskog špijuna koji se apsolutno nigde nije primio. Videli smo par dana na naslovnoj strani Blica da se to gruva. Videli smo ono u tabloidima na svim naslovnim stranama ruski špijun. Tresla se gore, rodio se miš. Pa gde je ruski špijun? Nema ga. Dakle, tako da ja bi tu aferu nazvao vratite slobodno špijuna u fioku, dakle ste ga izvadili. Jevi ga, nije se primio u javnosti, dajte nešto drugo, može i ceci na svadba. Ali imamo, evo sad kad ste spomenuli... Nije ceci na svadba. Pardon, dobro. Ruskog špijuna. Čuli smo od predsjednika, kada je pričao o ovom izvozu mina u Ukrajinu, koje su tamo nekako završile, da su naše službe upozorile ruske i upotrebio taj izraz prijateljske službe. Jeste čuli vi nekada postoje prijateljske tajne službe? E, pa nisi, da li si gledao, preksinoć je gostavao predsjednik na Happy-u, naravno, gde će kod Milomira Marića, i na pitanje gospodina Marića o aferi ruski špijun, on je prvo odgovorio anegdotom. Kaže, Mariću, da pitaš mog brata, da pitaš mog sina, da pitaš mog oca, oni bi se nasmijali i rekli šta je tu sporno. Pa to su naši, Rusi su naši, sa jednim blaženim osmijehom, skidajući teg sa te afere, kao nije više bitno, hajde prvo da malo da se našalimo. Ako je ta afera zaista toliko ozbiljna, pa gde se šališ sa tim, gospodine predsjedniče? Dakle, to je još jedan dokaz da je to samo montirana afera, jer naravno to su naši. I ko, moli vas, ovako postavlja kamere da sve, pa ovo je toliko providno. Pa evo, ja pozivam, nas optužuju i tebe verovatno i vas ovde na N1. Ja kad god upalim, na prvom mi je N1, na drugom mi je Nova S. Zel to slučajno da ste vi američka CIA televizija, ti Dražo, ne znam za koga radiš. Za sve. Nama lično Soroš sredom donosi kinesku klopu za hranu radimo. Dakle, hoću da budem ruski špijun, da se nađem sa Rusom. I ako ste primetili, onaj pukovnik u penziji, inicijali. ZK. Nisam pukovnik, ali mogu da ponesem kesu, što je više, ja sam kesa,
Jeste. Ja sam kesa, ovaj špiju nek donese rublje, rublje u kesu i kesa ga varit pa ruski, nema problema. Pa jeste, ovaj snimak može se zove nekoliko minuta sa Kesićem. ZK, pa je slučajno što su baš inicijali ZK. Da, šta bi se desilo, na primjer, da se ovaj sastanak srpskog potpukovnika ZK u penziji i ruskog agenta desio, na primjer, na naplatnoj rampi u Doljevcu. Tamo kamere ne rade kako treba i nikako da vidimo taj snimak. Tamo onda ne bi, ne znam kako ruski agenti nisu znali za taj podatak, da je to, na primjer, bezbedno mesto gde nešto može da se sakrije od kamera. Pa to u Doljevcu je tragična priča, pa ne bismo baš mogli na nju da gledamo šaljivo. Slažem se. Ne, slažem se i ja, samo kažem. Ja sam teo nešto sada kažem, pa sam se setio da nije baš zgodno. Ali nekako i taktika vlasti je da, a što zatrpava afere, nego ih drži nezatvorene i vi posle nekog vremena kao medijska kuća više ne pratite tu aferu jer ste ispratili sve aspekte, mislim, nove medijske kuće koje to rade, ove medijske kuće koje to ne rade baš ih briga. Ali nekako čekaju da ta afera sama nestane negde, da ono odleluja, jer vi kao mediji i kao urednici na kolegijumu, vi imate jedan aspekt afere, drugi, treći, četvrti, peti, šesti i posle nemate više o čemu napišete. I tako je prošlo i Savamala. Mi smo danas upisali o Savamali, ja mislim, dva meseca intenzivno i više nije bilo nijednog aspekta. Isediš temu, sediš suvu drenovinu. Faktički nemaš više od čega da napraviš priču. Mi smo se obavezali u emisiji pre četiri emisije da ćemo u svakoj epizodi pominjati Aleksandra Obradovića dok god je on u kućnom pritvoru i to i radimo. Aktuelna je tema. Ali ja se pitam nakon toga što si rekao da smo iscedili Savamalu i to je otišlo ispleno. Šta ćemo raditi kada dođu? I to će tako da prođe. Čovjek će i dalje čamiti možda u kući. I ja se plašim zbog sebe da neću uspeti i naša ekipa da održi obećanje koje smo sami sebi dali da ćemo u emisiji za godinu dana se sećati Aleksandra Obradovića. Ozbiljno se plašim toga. Uređivačke kolegijume i NIN je imao uređivački kolegijum. Odlučili su da ovako izgleda naslovna strana današnjeg broja. Međutim, umeđu vremenu se desilo ovo. E sad, mene zanima, evo, Dražu, ti si glavni urednik dnevnog lista. Da li bi ovakvu naslovnu stranu objavio? Da li je ta fotografija, šta je na njoj sporno? Pa ja bih objavio ovu naslovnu stranu. Jedini problem je što mi nismo pretplaćeni na Tanjug, čija je ovo fotografija, pa ne bismo mogli da koristimo ovu fotografiju. Ja mislim da je ovdje to klasično spinovanje vlasti, kao što smo rekli, s tim što, mislim, jasna je poruka ovog naslova i ovoga ovdje. Ima dve poruke, to je, mislim, metafora, prosto afera oružje, znači ovo je oružje. Jeste, dobro. Ovo je oružje. Jeste. Znači, ta afera, opozicija cilja na Vučića. Mislim, što bi ti rekao, više cilja na Dodika. Jel? Tako je, jer ako pogledamo ugao pod kojim je oružje i kretanje predsjednika Vučića i gospodina Dodika, dakle, oružje koje doduše nije u tom trenutku ni napunjeno, dakle, reč je o izložbi, ono oružje promašuje gospodina Vučića i samo okržnjava gospodina Mileta Dodika u rame. U tom trenutku Vučić pritrčava, podiže Dodika i pita gde ide, šta radi onaj helikopter, helikopter se spušta, odjednom počinje sneg i Vučić u jednom slow motionu Dodika nosi kroz smet u helikopter. Pritom, prilikom nošenja, Vučić se povređuje jer Dodik nije lak čovek. Ali preživljava. Da, to je zanimljiv scenarijo. Ali da nastavim ja, mislim, druga stvar je ko ruši krušik. Puška je, pošto je to vojna fabrika, od fabrika naoružanja, Vučić ruši krušik, očigledno kao čovek koji neće da razotkrije aferu svog ministra i njegovog oca. Ali ja mislim da vlast ima, voli da koristi te neke metaforične stvari kakva je ova naslovna strana. Mi smo imali sličan slučaj sa Koraksom koji je svojevremeno, kada je bila Savamala, nacrtao fantome Vučića kao kako skida sa sebe fantomke, ali u pozi neke stripčizete. I onda je Vučić na jednoj konferenciji za štampu rekao da smo mi njega nacrtali kao prostitutku. Ne. Da je Koraks njega nacrtao kao prostitutku. I ako je to bila, ako ćemo realno gledati, striptizeta, ali je jasna metafora te karikature da Vučić skida fantomke i odbacuje odgovornost za Savamalu. To je metafora i ovo. Ja mislim da to što se desilo da je kompanija Ringier odlučila, odnosno rekla, zahtevala od Miće Ćulibe, kako ja znam, da skine to i da skine ovu fotografiju, da se fotografija zameni i zamenjen je i broj. To jeste pritisak vlasnika na uredništvo, ali i njihovo saopštenje koje, čini mi se, tu
aludira na ubistvo premijera. Ja mislim da od toga nema ništa, mada čak i ova bela naslovna strana može da bude kao neki izraz protesta zbog pritisaka na medije i ja to tako i shvatam. Ali bilo je dosta komentara da jedna ovakva fotografija koja jeste Tanjugovog fotoreportera, Tanjug je saopštio da to nije njihova fotografija, nego da je ovo kropovana fotografija, tako se uklopila u naslovnu stranu. Pa njihova, ali kropovana. Pa ne, da. Znate zašto je kropovana? Jeste bili originalni? Tu stoji neki potpuno nepoznat čovjek koji je faktički ono u prvom planu ispred Vučića i to se radi u medijima, kropuju se fotografije. Prosto da se ne pojavi tu neko ko vam je nebitan. Da, sad pojavili su se komentari da jedna ovakva fotografija u zemlji Srbije u kojoj znamo šta se dogodilo, da je gde je premijer države ubijen, da nije primereno prosto da je ovo preterano. Jel smatrate da je to preterano ili ne? Ja možda ću ispasti glup u društvu, ali ja kada sam video juče na društvenim mrežama tu fotografiju, ta naslovnu stranu, uopšte nisam registrovao simboliku pucanja u predsjednika. Ja sam odmah obratio pažnju na naslov, jer Nino, poslije vreme imate igre reči ko rušik, rušik. Meni je sporna ta igra reči, malo mi je banalna, možete vi to i bolje, okej. Okay. Imali smo i tatin gimnastičar, nekako mi je na prvu loptu, ali okej. Okay. Uređivačka politika je tako, nemam ništa protiv. Meni ova fotografija, sad kad je pogledam, može da deluje kao penal. U smislu penal vlasti. Daješ vlasti penal da te, kolokvijalnim rečnikom da kažem, naguze zbog ovoga. Iako nam je svima jasno, poznajući urednika Nina, da ni na kraj pameti taj čovjek ne bi imao ovako nešto, jer poznaje Miću, dobar čovjek, častan, nikom ne želi zlo. Ali takvim nekim slučajnim omaškama dajete penal vlasti da oni sada od toga naprave novu aferu, novo ubijanje Vučića, nove specijalne emisije. To su bila ona nesrećna vešala, to su bile oni pufovci sa onom motornom testerom i to nam se, dovde nam se popelo ta neopreznost. Iz koje vlast pravi aferu koja će nas proganjati do nove godine, po mojoj proceni. Ali bilo nešto sporno, da li vidite na ovoj naslovnoj strani? Ne. To je naslovna strana koja se najviše sada upoređuje i na društvenim mrežama sa ovom naslovom. Ovde nema ništa sporno. Ne, ovo je simbolički. Ovo je fotomontaža, jer očigledno je da ovo... I vi u 24 minuta koristite nekad fotomontaže. Koristimo fotomontaže, ali nikad ne koristimo fotomontaže koje aludiraju na nečiju povredu ili smrt. Jer što reče malo pre kolega Petrović, oko naplatne rampe u Doljevcu i smrti Stanike Gligorijević, nema šale. Ni oko ovoga nema šale, ali vidimo da informeri, ne samo informeri, dozvoljavaju sebi na ovaj način da predstave neku svoju temu, ali je to sporno kada NIN. A da uporedimo tiraž informera, uglednog informera i neuglednog NIN-a. Čiji je veći tiraž i čiji je veći uticaj na javnost? Da li obešeni Vučić ili ovo oružje na sajmu koje je takav kadar, koji je fotografisao fotoreporter Tanjuga? Da, i ta fotografija je već objavljena u mnogim portalima, medijima, novinama. Pre dve godine je nastala. Predlog moj, pošto je bela naslovna strana, svi smo na društvenim mrežama, da sami gledaoci, čitaoci NIN-a budu maštoviti, budu kreativni, pa da dopišu ili nacrtaju na naslovnoj strani i da grunu na društvenim mrežama kako misle da bi mogla izgledati ova naslovna strana. Kao neka što je bilo u autobusima, putniče, piši ovde, ne po vozilu. Pa izvolite, napišite. Da, ovaj prvi deo i kontingent novina koji je izašao, negde stigao korisnicima koji su u pretplati, izgleda ovako, jel bi mogao to da postane neki... To će postati na aukcijama u Sotbiju za 5 godina, 100.000 dolara će koštiti. Kolekcionarski primjerak, to će da ti košta koliko hoćeš. To da sačuvamo. Sada trenutno informacija od jutros je bila da NIN-a nema, da bi trebalo da se pojavi sa belom naslovnom stranom, pa da se onda nastavi prodaj. Hvala vam na ovom delu razgovora. Nastavit ćemo razgovor vrlo brzo. Vi ostanite uz 360 stepeni. Autor emisije 24 minuta, Zoran Kesić i glavni odgovorni urednik Lista Danas, Dragoljub Draža Petrović, gosti emisije 360 stepeni večeras. Pričali smo o naslovnoj strani NIN-a, koja je završila danas tako kako je završila i prošla. Ono što je ponovo danas palo u drugi plan jeste čitava priča o aferi Krušik, o trgovini oružjem, o tome čime se bavi otac ministra policije, o tome da jedan čovek sedi u kućnom pritvoru koji je javnost obavestio i upozorio na sve to što se događa u toj fabrici oružja. Da li ovakve afere
koriste vlasti, da li će uspeti u toj nameri da se afera Krušik zataška, poput, na primjer, Sava Male, o kojoj smo govorili u prvom delu emisije? Da li ćemo nekad saznati šta se tu do kraja desilo, da li će institucije reagovati i da li u to verujete? Pa ja mislim da ta afera je nekako napravila to da je Vučić često zbunjen. To smo mogli da vidimo onog dana kada je Miodrag Sović s njim pričao na Beogradu na vodi, posle čega se izdešavalo što je sad se izdešavalo. Ako vi na optužbe neke opozicione liderke kao što je Marinika Tepić odgovarate kao predsednik države rečenicom koliko je ona promenila strana, kako da je to bitno. Mislim, kad vi imate pored sebe u partiji, ne znam, treća žena države je promenila isto 6-7 strana, kako što je rekao Sovjet to veče, vi očigledno nemate odgovor na pitanje, pa ga spirujete. Vidite jednu, da Vučić prvi put u svoj onoj nadobudnosti, samouverenosti, sa novinarima, počinje da se zbunjiva ili zbunjuje. Da se zbunjuje. I nekako, prvi put osjećamo da on ne zna šta da radi s tom aferom. Najlakše bi mogao, ako bi mogao da vrati malo vreme unazad, pa da se ta afera ni ne pojavi u javnosti. Ali da su oni neka vlast koja želi da rešava probleme, posebno svoje stranke i svojih ljudi, oni bi krenuli da je rešavaju i, ne znam, ogradili bi se na neki način od Stefanovića, mada je i postojala određena indicija da oni, da postoji neki otklon od Stefanovića, posebno ono veče kad je uzbunjivač bio na N1, a Stefanovića su poslali na O2, koja nije nešto gledana televizija sem u vreme, subotom u 9. Ali, znači, dobio je tvoj termin na O2 televiziji, umjesto je dobio termin na Pinku da odgovara uzbunjivaču. Znači, postoji tu neka nešto, neka netrpeljivost između, neki animozitet koji se stvorio ovom aferom između Stefanovića i Vučića, meni se čini, samo on još nije eskalirao da ne bi napravili verovatno štetu celoj partije. Tu svako o svakom mnogo zna i prosto je teško nekoga gurnuti niz vodu. Ne, uspevaju mediji, Zorane, u takvoj jednoj situaciji kada jedna za drugom afere, pa trgovina, izvoz u Ukrajinu, pa evo naslovne strane novina. I sve vreme, da li u stvari govorimo i da li mediji sami stižu da se bave suštinom priče, a to je trgovina oružjima, to je umešanost ministra policije u to, a to je činjenica da Aleksandar Obradović može da provede i 5 godina u kućnom pritvoru ako tužilaštvo i sud odluče da se ne bave njegovim slučajem. Zavisi šta podrazumevamo pod mediji. Ako pod mediji podrazumevamo medije koji su pod direktnim uticajem vlasti, oni sve čine da se zataška ova afera drugim aferama. O tome smo govorili. Ako govorimo o medijima koji su objektivni i koji izveštavaju onako kako misle da treba, kao što je reč o našoj, recimo, emisiji, gde procenjujemo šta je trenutno najaktuelnije i o čemu treba javno prozboriti, onda je, ja rekao bih, i naš zadatak da koliko god da zataškavaju, da ne damo da prođe i što, da parafraziram gospodina Vučića, ne dam Lončara, ne dam Gašića, vidimo ne dam Babića, da mi svi zajedno ne damo tog Obradovića koliko god pokušavali da ga zarobe i da se to ta priča utuli. Potpuno se slažem sa Dražom i to si lepo uočio da je predsjednik Vučić zbunjen. I kako da kažem, zanimljivo je to videti u toj njegovoj sigurnosti, da u glavu zna koliko ima svega, da zna 8000 toponima, da zna glavni grad Vanuatua, da sve zna, on za Boga ne zna taj dokument, taj mali dokument koji mu kolega Sovilj podnosi da ga vidi. Zna ga dobro, u pola noći ga zna, ali eto, ne vidi zbog naočara. Ta vrsta opravdanja, ne vidim zbog naočara. Gim, šta je to gim? Pa šta i da je bio tamo? To nam govori o nesigurnosti, to nam govori da oni pokušavaju da odbrane neodbranjivo i zato se upliću kopile u kućine u taj nemoguć pokušaj da zataškaju ovu aferu, ali ako mene pitate, neće uspeti da zataškaju, makar ćemo ih gnjaviti i mrcvariti Krušikom dok im ne izađe na nos. Dok imate ugovor, ili? Dok imamo ugovor. A to je do 31. decembra ove godine, kao i svake godine. Je li ima nekih naznaka ko će biti 24 minuta i sledeće godine? Biće. U nekim pregovorima, bliži se kraj godine. 24 minute će biti i sledeće godine i u godinama pred nama. To je lepa vest. Da. To je lepa vest. Još jedna afera, i ređemo jednu za drugom, i to ćemo raditi čitavu emisiju, jeste afera plagiranih doktorskih radova, plagiranih diplomskih radova, odnosno oni nisu plagirani, prosto su sporne same diplome. Beogradski univerzitet je utvrdio da je Siniša Mali plagirao doktorat, da Senat će tražiti da se
taj doktorat poništi. Da li vi više verujete etičkom odboru Beogradskog univerziteta ili, na primjer, Marijanu Rističeviću, Aleksandru Martinoviću, koji o tome govore u Skupštini, ili na kraju krajeva ministru prosvete koji kaže da je to politička odluka? Ja, kao čovjek koji nisam studirao, ja sam hteo, ali taj fakultet koji sam ja hteo, mene nije hteo, i koji sam slikar naivac, zanatlija, novinar od 18. godine, od Đoke Vještice do danas, zaljubljen u novinarstvo i televiziju, mogu da kažem iskreno da ja taj doktorat nisam pročitao. I da sam ga pročitao, ja ne bih znao šta tu da tražim. Ne bih umeo da provalim je li plagijat ili nije. I zato verujem ljudima koji umeju da čitaju, koji su profesori, koji su stručni, čiji je posao da čitaju i da vide da li je to original ili je plagijat. Naravno da verujem etičkoj komisiji Beogradskog univerziteta, ali vidimo sada spin vlasti da je to, kako oni kažu, pod političkim pritiskom, politička odluka. Dakle, odluka stručnjaka, profesora je politička odluka, a pod pritiskom čijim tačko pritiskom? Pod pritiskom onih koji vedre i oblače, onih koji su gospodari života i smrti u ovoj zemlji, a to su ona mala s naočarima i onaj mali u kratkim bermudama, kako se zove, gaćama. To je politički pritisak na Beogradski univerzitet i on je u strahu morao da donese takvu odluku. E, samo kad bi se to tako predstavilo, šta oni govore pod političkim pritiskom, shvatili bi koliko su jadni. Ponovo u nemoći da odbrane neodbranjivo. Čovek je plagirao, čak mislim da nije ni sam on, nego je dao je nekom čovek, biznismen, radi, ministar, šta je bio, gradonačelnik, nema vremena, hoće doktorat, dao je nekom, taj izošljario, plagirao i šta sada radimo. Zašto Siniša Mali ne podnese ostavku? Zato što oni to i hoće. Ja mislim da svima njima, kad treba nešto da izjave, kad se desi nešto u zemlji što nije povoljno po njih, da oni svima pošalju ono cirkularni mail ili poruku. Sad kaže, ovo je politički udar, politička odluka, i onda oni to ko papagaji ponavljaju. Mi, ne znam, imamo u sutrašnjem pljižu, to je jednima ćete vi, vjerojatno, to njih 10 kaže u istom danu, to je politička. I vi imate problem sa jednom papagajskom demokratijom. Ljudi samo ponavljaju šta im jedan mozak kaže. Mislim, Siniša Mali, kad nije se mnogo potreso ono kad zbog Savamale, pa ja ne mislim ni zbog ovog može mnogo da se potrese, on prosto nije čovjek koji ima neki, ima debel obraz, ali nekako ne osjeća da je on... Da je on taj koji je to uradio. To je neka institucija dokazala. To su neki ljudi, mi smo danas upisali o tome 100 puta. Nama je Boško Mijatović jedan put napisao tekst gdje ste imali ovako, s jedne strane citate iz doktorata Siniše Malog, a na drugoj strani citate iz njegove knjige Boška Mijatovića, ekonomiste, Borisa Begovića, koji uzgled budi večerno i suprug Dane Popović, napadane, kontra još jednog čovjeka. I vi imate potpuno iste pasuse. Izošljareno. Čak i font, bukvalno... Da, i font i tabele, da. Vlast se ponaša kao, zamislite, pijani, mortus pijan vozač, 2,8 promila, saobraćajna, gospodine, ovo ne može da govori, i kada ste nešto pili, kap alkohola u životu. Pa je. Popio nisam. A strošio 3 bandere. Znači, negiraj koliko god da je očigledno, negiraj. Pojavilo se i to poređenje. Predsednik je uporedio Sinišu Malog i Danila Kiša. I kako ste razumeli to? Pazite, ima tu jedna stvar, ima jedna velika sličnost među Kiša i Malog. Kiš na mađarskom znači mali. Ti znaš mađarski dobro, znam i zašto. Moja prva devojka je mađarica bila. To često on priča na ovim tribinama. To je jedina sličnost među Kiša i Malog. Desilo se da u toj emisiji, mi smo o tome danas pisali u Danasu, da je Vučić u jednom trenutku rekao pa i Kiša su optuživali za doktorat. Zbog doktorata. Tako je. A šta se nama desi? Mi tu temu pokrenemo u Danasu juče, ili preključe, juče smo ju objavili, i donese nam novinarka tekst na drugi kolegijum i mi se svi zapitamo, pa da li je ovaj Vučić stvarno rekao, mislim, nemoguće da je rekao doktorat za Kiša, pošto svi znaju da Kiš nije imao doktorat, ba ljudi koji se interesuju za tu stvar, i uzmemo da gledamo na YouTube-u Happy televiziji. I taj deo nađemo i vrtimo ga i stvarno nema nigde. U tom trenutku mi uzmemo da brišemo, pošto smo mi sve sagovornike i pitali da komentarišu poređenje Kiša i to što je rekao da Kiš ima doktorat. I mi uzmemo da brišemo izjave sagovornike, jer smo mi sagovornike doveli u neprijatnu situaciju, pošto smo ih pitali nešto što Vučić nije rekao. Ali u jednom momentu ta novinarka, kad smo već zatvorili prvo izdanje, zove mene i kaže, ovo je isečeno. I
Ja uzem da pogledam ponovo na YouTube kanalu Happy, ono stvarno isečem taj deo da je Vučić rekao daj tišimo doktor. Ali uzmem na EON, ovom SBB-ovom, vratim i evo snimio sam na mobilni, ima taj deo. Gde Vučić kaže, i očigledno, i mi imamo danas nastavak te priče, gde je očigledno, Marić koji je mene juče zvao i rekao mi, pa ja sam to na svoju ruku, kao i Zeko, mislim, nemojte da pravite aferu. Ja uvek kad montiram emisiju, ali on montira emisiju koja je već emitovana, pa to nema nigde. Montira emisiju koja je išla uživo i seče to što je rekao predsjednika, što je očigledna glupost. Mislim. A dobro, da, to je isto slično kao oni perači prozora, koliko je perača prozora. Znači, dostavljeno mu je neki podatak neproveren, ošljarilo se i sve se više ošljari kod njega. Piše tamo Kišov doktorat i onda je on rekao, aha, Kišov doktorat i to mu napisala ova Suzana ili neko sličan. Dobro, imamo i drugog ministra, ministra policije, njegova diploma je sporna na univerzitetu Megatrend, ali se danas pojavila još jedna i ne možemo sve te diplome, ne bismo ni stigli u ovoj emisiji da prođemo kroz sve, ali pojavila se jedna zanimljiva u današnjem vremenu. Se pojavio tekst o doktoratu Jelene Trivan, sada na funkciji direktorice službenog glasnika, gde u ovom tekstu stoji da je ona između ostalog delove preuzela direktno sa Wikipedije bez navođenja originalnih autora, ali da je deo prepisala iz knjige Boška Obradovića. Pa to jeste. Ja se sećam iz škole, nije prijatno kad te uhvate u prepisivanju, ali još je gore kad prepisuješ od nekog ponavljača. E pa tako, ja mislim da je ovo dvostruki blam za gospođu Trivan. M je uhvaćena, M prepisivala od Boška Obradovića. Pa aman, ženo, zar nisi mogla da... Kako je Jelena Trivan došla do toga da u doktorskoj disertaciji citira Boška Obradovića bez da ga navede da ga je citirala? Pa ja mogu samo da pretpostavim, pošto je Boško Obradović je bio bibliotekar u Čačku, ja mislim, pre nego što je postao lider DEVIT. A njen magistar, taj doktorski rad se zove bibliotekarstvo i nešto. I onda je ona našla najvećeg stručnjaka za bibliotekarstvo Boška Obradovića, mislim. To je nekako i normalno, ja mislim da... Nije mnogo, od Boška je jednu rečenicu samo preuzela, a više je sa Wikipedije. Šta, gde bežite to možda? Ne, tad još nije bio gde bežite. Pa dobro. I ovde imamo tu činjenicu da niko od ljudi koji su na vlasti, na funkcijama, a utvrdi se da su učinili nešto nečasno, ne snosi neku odgovornost, neće podneti sami ostavke, vlast ih se neće odreći, predsjednik ih se neće odreći. Ali imamo i primjer kada ljudi iz vlasti kažu i daju neopozivu ostavku. Imamo slučaj Nebojše Babića koji dalje vede... Zorana Babića, koji je dalje direktor, odnosno vede direktor Koridora Srbije. Posle te saobraćajne nesreće i tog tragičnog događaja u kojoj je jedna žena izgubila život, on je rekao da iz moralnih razloga ne može više da ostane na toj funkciji, da podnosi neopozivu ostavku, on je tu i dalje. I to smo pre neki dan saznali, iako smo svi, ja sam bio ubeđen da on posle te ostavke više nije na tom mestu, saznali smo da on zapravo tu i dalje jeste. Neko obrazloženje je bilo da vlada nije imala vremena, odnosno do sada nije odlučila o toj njegovoj ostavci. Koliko? 300 dana? Pa toliko je prošlo, da. Su imali pametnija posla. Pa ja isto slažem se s tobom. Uopšte, bio sam ubeđen čovek je podneo ostavku, to je to. Vidimo se u nekom drugom filmu, što bi neko rekao, ali oni i dalje tu. Dakle, preživljavaju kao buba švabe posle nuklearnog rata. Meni nije iznenađujuće što oni i dalje na toj funkciji vede direktora Koridora, ali mi jeste iznenađujuće što je predsjednik Vučić pre nekoliko meseci u intervju u Glasu Amerike, koleginica Ivana Konstantinović je pravila taj intervju, izjavio, video sam kompletan snimak, užasan je, ne sumnjam da jeste užasan, i taj snimak pokazuje da Babić nije vozio, dakle spekulacije nisu istinite, i on je lično pred kamerama rekao da poziva tužilaštvo da objavi taj snimak i svima onima koji su sumnjali da se izvinu. Tužilaštvo 6 puta, ako se ne varam, traži od Puteva snimak, Putevi ga ne daju. Dakle, ja verujem da je gospodin Vučić video taj snimak i verujem da je video to što je video, da Babić nije vozio. Ja mu verujem. Jer prosto ne želim da poverujem da predsjednik ove države bi slagao u vezi smrti neke osobe samo da bi zaštitio tog svog stranačkog kolegu, ali pre svega sebe, znajući da ako jedan padne, ako se jedan kostur iz ormana, hop, iskoči, otvaraju se svi ormani, svi kosturi padaju i kao lavina se obrušava sve. Uvijek je kao neka priča, kad Vučić padne, sve padne. Ne, ja mislim kad jedan, bilo koji padne, sve pada. I zato on ne da Lončara, ne da Gašića, danas ne da Babića, ne da Stefanovića, malog ne da. Iako kaže, bit će politička odgovornost, neće biti.
Tako je i posle Sava Male rekao, vrh gradske vlasti je odgovoran i šta je bilo, avanzovao vrh gradske vlasti u ministra financija. Da, snosio je političku odgovornost i sadašnji direktor BIA. Tako da niko neće odgovarati, jer znaju ako se jedan dokaže, sve pada. Ja, ako ima ikakvog uticaja, pozivam i ovom prilikom predsjednika, lakše mi je da priznam da sam pogrešio, što sam posumnjao, nego da imam taj mučan osjećaj da predsjednik ove države je monstrum koji takvu stvar je spreman da slaže. Evo, izvinit ću se lično samo, ne moramo ni vi, ne mora javnost. Dajte porodici te poginule žene da vidi snimak. Oni će nam reći šta se vidi na tom snimku. Jer to je zaista mučno i odvratno i nije za šalu. Zato nismo ni imali tu emisiju, ne znamo kako. Da. Ne znamo kako. Zbog čega, Dražo, je toliko vremena potrebno vladi da donese jednu takvu odluku? Ako čovjek pošalje saopštenje, kaže ja podnosim neopozivu ostavku i on i dalje tu, videli smo ga pre neki dan na nekom snimku na sastanku u vladi Srbije da je sedeo u toj delegaciji na strani vlade Srbije nekoliko mesta dalje od predsjednice vlade, ministarke saobraćaja. Pa, jedna stvar koja je verovatno tu mogući motiv zašto on još nije smenjen, što ova vlast voli da se inati, pošto se i dalje piše o tom slučaju i postavljaju se pitanja i ostale stvari, moguće da je to jedna stvar. A drugo, Babić, ako je sam podnio ostavku, on jeste sam podnio ostavku, pa on je valjda, mogu da kaže, više neće to da radi. Mislim, prosto neće se pojavljivati kao direktor puteva, odnosno puteva ili koridora. Koridora, da. Direktor, Drobnjak je direktor puteva. I mora prosto da on pokaže da je moralan u tom smislu da, eto, neće da obavlja tu funkciju, on je i dalje obavlja. To je prosto nevjerovatno. Mislim, ja ne znam šta je tu pravnički, kad neko podnese ostavku, koliko treba vremena da se to usvoji, ali meni to može da liči samo na inačenje. Na bilo kojoj sednici mogli da konstatuje njegovu ostavku i to bi bilo to. Pa to je mi inačenje ko što je bilo i sa Gašićem i Rašićem. Bili su protesti, na kraju se on je podneo ostavku ili je smenjen. Smenjen, platio političku cenu, da. Godinu dana, nije bio na javnoj funkciji. Sedeo godinu dana i postavljen na najmoćniju funkciju u zemlji. U bezbednostnom smislu. Čovjek koji može da vas prati, špionira, prisluškuje i sve ostalo. A koji nije baš čovjek koga kad vidite uliva neko poverenje, jer je mnogo nekako opsednut svojim predsjednikom i spreman je za njega svašta da uradi. Tako se meni čini. A pritom je sumnjivo i to što se vlast prema Babiću ponaša kao da Babić zaslužuje neku kaznu. Ja ne znam zbog čega zaslužuje kaznu. I otuda ga Vučić malo pa ga kinji, da letuješ na Brionima, vrlo oštro govori, leti na Sopotu, vrlo oštro mu zapreti i onda smo svi u fazonu, ali mu je rekao, ali mu je sasekao. Zbog čega ga kažnjavaš? Zbog čega tačno kažnjavaš na taj najbenigniji način? Eto, samo to ako može pitanjice da bude. Imali smo Babića i u priči o organskoj proizvodnji hrane u Staroj Pazovi. Pojavili su se ti snimci od pre nekoliko godina. Bili su oni ministar sadašnje odbrane Vulin u obilasku te plantaže. I ispostavilo se da se tamo umjesto voća, povrća ili između ostalog gaji i marihuana, i to su tone marihuane koje su zaplenjene. Evo ih sada i fotografije. Izgleda ovako atraktivno iza tebe, plantaža, mogu ti reći. U pozadini. Vrlo fotogenično. Kako vam se čini to da najviši, jedni od visoki državni funkcioneri ne znaju šta se događa na tako velik, to su hektari imanja u pitanju na kojem je gajena marihuana? Pa kao što ne znaju ni mnoge druge stvari, oni po mom mišljenju znaju samo kako da naprave taktiku očuvanja zadnjice u fotelji. Tako nemam dilemu da oni nisu znali za ovo. Zaista ne želim da se upuštam u te vrste spekulacija. Ako jeste, ono, mislim, to je za film, za Breaking Bad, neku našu verziju. To je Narkos četvrti deo. Narkos četvrti deo. Narkos Jošanica. Pitao sam to zato što su se pojavili neki predstavnici opozicije tvrde da su znali. Da je neko znao. Da je neko sigurno u vlasti znao, da je neko sve to sve ove godine štitio i ćutao o tome šta se tamo zapravo radi. Jel vam to zaista deluje kao, malo deluje kao scenariju za film? I ne znamo kako se to desilo, ali meni se činilo da su i prethodne neke afere, doduše marihuana nije tako unosan biznis kao kokain, ali to je otkrivalo uglavnom ona američka DEA. Znači, ne ova što vodi sa Sarapom emisiju, nego da, ona organizacija za... DEA.
Moguće da je i ovo došlo iz tih nekih izvora, osim ako, mislim, ja prosto ne mogu da verujem da neko iz države može da to liši. Kao ovo malo pre što smo govorili za Babića i za taj famozni nesrećni snimak, ja ne mogu da verujem. I dalje, koliko god da pratimo aktuelnost i bavimo se time, i dalje mi želimo da verujemo u nešto dobro, da nije moguće da je toliko monstruozno, pa otuda ja ne mogu da verujem ni ovo. Osim toga, što tiče Vulina, meni on deluje da nije, da je on prirodno takav, ne treba mu marihuana, niti bilo šta. Aj, priča se da vrh vlasti u Srbiji, da njega ne zanima marihuana. Nego? Nešto drugo. To je tačka. Nešto drugo. To su tvoje implikacije sada, ne bih se u to mešao. Dobro. Hvala vam i na ovom delu razgovora. Ostanite uz 360 stepeni, ubrzo se vraćamo u razgovor u studiju. Dragoljub, Draža Petrović i Zoran Kesić u 360 stepeni večeras. Govorili smo u ova dva dela emisije o aferama i zaista ima ih još i trebalo bi nam vremena da ih sve nabrojimo koje imaju direktne ili indirektne veze sa vlastima, ali u poslednje vreme pojavljuju se i afere koje dolaze iz redova opozicije. Imali smo Vulinovu tetku o kojoj smo govorili, onda se i u opoziciji pojavio čovek koji prenosi pare i pravi carinski prekršaj, mislim na Marka Bastaća, koji je te pare prenosio, rekao je da nije znao da je to pravilo i da ne sme da nosi više od 10.000 evra sa sobom. I to se tako završilo. Onda imamo sada novu priču o kupovini glasova. Sergej Trifunović govori o ponudama koje je dobijao od vlasti. Juče za N1 govorio i Beli Preletačević, njega se sećate, sa poslednjih predsjedničkih izbora, o tome da je on dobio ponudu, nešto manju cifru, tri puta je manja cifra nego što su Sergeju nudili. Koliko im odgovara to u ovom trenutku, te afere koje dolaze iz tabora opozicije, iz redova opozicije? Pa mislim da bismo mi celu jednu emisiju mogli da posvetimo i opoziciji, jedino što ne bi bila toliko atraktivna i gledana. Ali i među opozicionarima ima i tekako materijala. Što se tiče Bastaća, nama nekako on od početka nije simpatičan. Nekako mi je kao neki opozicioni Vesić. Kad bi došao na vlast, ja mislim da bi bio kao Vesić. Pa još od ona emisija koju je Minja vodila, kad je bio on gost kod Minje Miletić, kad smo videli da je on pozapošljavao celu rodbinu i bližu i dalju i rođake i prijatelje tamo u opštini, na javne funkcije. Dakle, već tu mi vidimo da nešto tu nije u redu. Onda dolazi to sa tim parama prenošenje, nemoguće da on nije znao. U ostalom, što neko reče, živimo u 21. veku, postoji način kako se pare prenose. Može se uplati na račun, može ovo, može ono, šta ti nosiš keš. Tako da, to jeste povod i mi smo imali to temu u emisiji. Uopšte nismo u zonu zaobilazimo kao opozicije, bogom dana, ne. Tako da, ali nesrazmera je između težine afera opozicije i vlasti. Vlast sada vadi, ne znam, plagijat, recimo, da vidimo doktorat Pajtića. Na kakvoj je tačno funkciji Bojan Pajtić sada? Dakle, pokušavaju da opet AliExpressovski obrnu stvari samo zato da bi pokrili svoje afere. Ja ne znam šta je istina u toj priči oko kuma, kesa na glavu. Živopisna je priča, zanimljiva je priča. Vrlo je živopisna. Vrlo je živopisna. I, nudio je u hit tweetu je kum Marka Bastaća koji je govorio o tome, rekao da bi volao da dođe na televiziju N1, baš je spomenuo emisiju 360 stepeni, ali ja stvarno mislim da bi on trebalo o tome da govori pred nekim istražnim organima. Ako se to desilo i ako se to desilo, neko bi trebalo da sedi u nekim pritvorima, zatvorima, a ne da dolazi u emisiju da opisuje kako ga je neko vezivao i tukao. Pa ako je već izneo to u javnosti, jel postoji neki proces, ima li kakvih dokaza osim toga, jel se nešto radi protiv tog Bastaća? Jer... Da, Bastać, ja ga vidim svaki dan, vozi onaj električni trotinet. Vozi trotinet i samo gleda koga će opet da nabije kesu na glavu. Pa jesu. Dakle, ako takvog sileđiju se slobodno šeta, pa procesuirajte ga. Kao što svaki dan čujemo Đilas, 500, samo se poveća koliko, 500 miliona, 619 miliona, milijardu, koliko je. I takav čovjek... Da, ali onda imamo i ministra policije koji kaže da ne mogu, da ne vode postupak protiv Dragana Đilasa. A zašto ne vode? Zato što su sudije postavljene u vreme prošle vlasti. A i se te sudije ne reaguju za Savamalu, ne reaguju za helikopter, znači kad treba su... Dakle, toliko je sve to postalo dosadno i ti njihove mantre su na prvi pogled prepoznatljive i jasne da ne želimo više uopšte da se bavimo time u emisiji i u celu epizodu sledeću mi ćemo, ne znam, za Dražu posvetiti svadbi. Svadbi. Lepe teme. Svadba veka ili svadba decenije? Svadba veka. Svadba veka. To sa Bastaćem je slično kao sa ovim aferama. I oni, tu aferu koju su oni očigledno proizveli, ja ne znam da li taj Lešnjak priča istinu ili ne, ali meni je bilo sumnjivo da je jutarnji program u Studija B gde je dotrčao da to, mislim,
da to prvo ispriča. Rekao da je recimo Bastać ga vezivao u podrumu i stavljao kesu na glavu, a na Pinku uveče je rekao da ga je vezivao u nekom stanu, nije u podrumu. Znači, malo ta priča deluje kao da nije baš precizna ili tačna. Kako uopšte pustiš Bastaća ali, da te vezuje? Pa Bastać je mani, mali... Pa Bastać malo nikakav. Liči na Hier Flicka onoga, ali nije baš, mislim... Nije ono, neka gromada da u čoveka. Ali, ali mislim, ako se ja ne vrem, nije vezao ni samo jednog čoveka, više njih je uspadao. Više njih, čovjek je fenomen, veže tri čoveka. Ali vi počnite da verujete, ja, mi smo, mislim, opet pominjam to bimžovanje Senki na Balkanom, to je bilo ustanovi kulture Stari grad. Samo zato reklamira Senki jer se pojavljuje u prvoj epizodi. U prvoj epizodi, 8 sekundi. Ali, platio mu jela da... I pasti, nama kažu, treba dođemo i sada, ko će sedi 12 sati tamo dva dana da gleda Senke, odjedanput se je pojavljao negde Bastać, pošto je to ustanova kulture opštine Stari grad. A mislim, to je organizovao inače Nedeljnik i ustanova kulture. Ja pomislim u ovom trenutku, pa nas je ovdje da drže da binđujemo to, jer jedino možda binđuješ 12 sati serije u bioskopu ako te neko veže i stavi ti kesu na glavu. I evo ga Bastać. I stvarno, evo ga Bastać. Ja kažem, aj Bož pomozi, ali ništa. Pozdravili smo se i ovdje Bastać. Kad spominje Dražu toliko Senke nad Balkanom, stvar koja nije ni malo bezazlena, niti naivna, a to su napadi na javne ličnosti u tabloidima, u prorežimskim medijima, na televizijama sa javnom frekvencijom. Jedan od njih je Dragan Bjelogrlić. Bili su tu i drugi glumci, Bane Trifunović, Nikola Kojo. Bili su tu novinari, programski direktor N1 Jugoslav Ćosić, naši novinari Adam Santovac, Miodrag Sovilj i drugi novinari Danasa. Bio i Kesić. Bili ste, da, bili ste i vi, ekipa, mislim, cela ekipa 24 minuta često teme. Kako doživljavate te napade kada se pojavi bilo kakva kritika za i kada se javno govori o tome? Tebe je Manić rekao da si urban i glupak u Srpskom telegrafu na naslovnik. Sećaš se? A dobro, par sam urban, okej. Okay. Zamisli da sam samo glupak. Te napade doživljavam kao sastavni deo posla ove vlasti. Ne sastavni deo posla, možda prioritet ove vlasti. Ako je prioritet predsjednika Vučića praćenje medija, ovih rezultata istraživanja, onda je sastavni deo te armije, ajde da opet kolokvijalno, zagovnavanje ličnosti za koje se utvrdi da mogu svojom iskrenošću i ugledom, a imaju kritičku reč protiv vlasti da doprinesu malo urušavanju te pomenute kule od karata i blagovremeno ih, kogod se pojavi, kogod iskoči kao neka mogućnost, setimo se, imali smo aferu Sale Prangija. Zašto se više ne priča o Saletu Prangiji? O Saši Jankoviću koji je ubio drugara, je li tako bilo? Pištolj. Da. U svim novinama je bilo. Onaj Simo Spasić sa megafonom non stop je mantrao da se to istraži. Kako ode Saša Janković, više nam to nije zanimljivo, pa to je ponižavanje i te porodice tog žrtva. Zašto ne nastavite tu priču? Sada je druga žrtva, pa treća ovaj, meta. Tako da mete se samo smenjuju i ovaj, na osnovu onoga kako ko iskoči u javnost. Tako je bio i Bijela, da vidimo šta je iskopamo saobraćajnu nesreću koju je izazvao njegov sin pre koliko godinu dana. Što tad nije bila to tema, nego sad. Kada on izađe u javnost u nekoj emisiji na nekoj tribini, iskopamo da vidimo šta imamo. I to traje jedan dan i prođe. Pa bio na našoj tribini, ja bio prisutan na standu danas, da je rekao da kad ne pomirite dve Srbije, to otprilike dođu vam radikali opet na vlast. To je jedino što je on to rekao, nešto što je bilo škakljivo, inače pričao jako pristojno. I na veče kad je bila premijera na Belom dvoru Senki na Balkanom, prve epizode, to izlazi u Srpskom telegrafu, pojavljuje se, ja sam vidio Bijelu i njegovog sina koji također glumi u seriji i oni su bili neviđeno potreseni. Očigledno da ova vlast nekako voli da uništava ljudima živote, voli da uništava ljudima firme. Mislim, ne razmišljaju da te kampanje mogu da imaju posljedice. Jer jednog dana, dobro je što je Bjelogrlić održao tu konferenciju za štampu da je razjasnio šta se desilo, jer jednog dana će neko googlati pa će naći da je Srpski telegraf ili neko, neće neko znati za 5 godina šta je Srpski telegraf, pretpostavljam, ali će naći da je neko zgazio i pobegao, a to nije bilo tako. Pa bolje je da odreagujete na to nego da ćutite. A sve to što rade sistematski na mainstream medijima, na televizijama, na tiražnim svojim tabloidima, oni za to optužuju malo tiražni, ja ga volim, i čak i pišemo za njega, NIN, koji kao radi ovo što ovi rade. Ova naslovna strana jedna, koliko bi ljudi to vidjelo? A šta imamo na svim naslovnim stranama svih tabloida svakodnevno? Razapinjanje nepodobnih i na medijima sa nacionalnom frekvencijom. Onda izađe Vučić kaže kako nema slobode. Evo, na prva dva kanala. I stalno mu je to. To mu je što ne može da promeni na daljinskom. Ne znam da se to A može. A može zapravo. Može. Može lista evo, kanala da se napravi. Može da se promeni. Može da se da promeni. Da, ne bude da na prvom lista, može. E, to što, može. I to stalno nas tuca u mozak da je to na prvom je N1, na drugom je Nova S. Ali to su kablovske televizije. Šta... Već vidim specijalni data koji informiraju kako da prebacite N1 na 102. mesto i Novu S. Uputstvo, da. Neće, jer onda ne bi imao argument. Evo imate na prvom i na drugom mestu. Svi protiv mene na kablovskoj televiziji. A šta je sa televizijama sa nacionalnom pokrivenošću?
Šta je sa televizijama sa nacionalnom frekvencijom i da li je moguće pokriti sve što se pojavi u nezavisnim i objektivnim medijima? Ako se pojavi emisija 24 minuta, dobijemo neku AliExpress kopiju na Pinku. Kada se pojavi Utisak nedelje na Novoj S, dobijemo hit tweet i tako dalje. Ima mnogo tih paralela ili ta gostovanja koje se baš slučajno poklope u istom terminu se poklope iste da bi se pričalo o različitim stvarima i jel imaju, evo, vratit ću se ponovo na Vladimira Đukanovića koji se plaši da ne mogu da pokriju sve afere, a da li mogu da pokriju sve medije i sve termine i da iskopiraju sve ideje koje postoje? Pa nije ni teško pokriti jer toliko su mali ti ventili. Evo, na televizijama sa nacionalnom frekvencijom ja mislim da je samo naša emisija ostala kao neko mesto gde je moguće čuti neku kritičku reč i govoriti kritički prema odlukama i potezima vlasti. Ja ne znam drugu emisiju da ima na nacionalnoj frekvencijama. Zaista. Ne znam, kao da smo mi posljednji ostali. Onda imamo NIN, imamo Vreme, imamo, ok, i Nedeljnik, ali govorimo o najtiražnijim novinama. Kad ti dođeš na kiosk i kada imaš takvu penziju kakvu imaš, pa ti ćeš da biraš koje su ti najjeftinije novine. Kupiš novine, koje su najjeftinije? Pa kupiš najjeftinije, kupiš Informer, kupiš Kurir da bi imao iza leba. I zato čovek to čita i veruje, jer to za Boga pišu novine. On gleda televiziju koju ima Pink, prvo, to bilo na Dnevniku, to bilo na Pinku, ne bi televizija lagala. Verovali ne, tako i dalje razmišlja veliki broj stanovnika i oni veruju tome što piše. I to stvara sliku o javnosti kod velikog broja budućih glasača. Danas jedno vreme je na štandovima stajao malo sa strane, bio je malo sklonjen, sakriven, pokriven drugim novinama. Je se tu nešto promenilo? Pa mi imamo to takozvano prikriveno prodavanje, mislim, zato što nas malo nas skrajnu, a neke prodavačice kiosku kažu da su i dobile neku direktivu da nas uopšte nema na kiosku i tako, i mi smo o tome i pisali. Mislim, to je potpuno... Znači, danas je jedan list koji je možda najcitiraniji list, dnevni list u zemlji, sigurno je najcitiraniji, ali nema pretjerano veliki tiraž u odnosu na ove tabloide. I sad, ta njihov strah od tog nebitnog danasa, kako oni samo govore, koji ima 3000 tiraža, to je još jedna njihova laž, mislim, to očigledno svaki ventil mora da se zatvori. Mislim, svaki ventil tipa da smo mi, recimo, letos imali u Šapcu neku tribinu na trgu u Šapcu gde su oni postali neke naprednjake koji su uzgled, budi večerno, jedan transparent okrenuli na opačke, mislim. Pa smo i još i ja sam upravo govorio, pa se već poprdite na ukrivo. Da, ovo okreće. Ovo je okrenuo transparent. Znači, šalju neke ljude da prekidaju tribine na kojima sedi 50 ljudi, mislim. I hoće da linčuju danas, koji doduše ima veliku posvećenost sajta, ali gde izlaze tekstovi štampanog izdanja, ali i sve me govore da je danas nebitan, ali hoće da ga zgaze i da ga ubiju. I to je prosto njihova ta taktika. I kada govorimo o te dve neke paralelne realnosti u kojima živimo, ljude koji čitaju novine da bi mogli da kupe i hleb da jedu ili gledaju televizije sa nacionalnom frekvencijom i veruju tome što tamo vide, da li, evo, za kraj samo verujete da će nekada istina, činjenice pobediti afere i laži i da li će institucije u ovoj državi početi da rade svoj posao i da se bave onim čime se bavi mali broj novinara u ovoj zemlji? Hoće. Pobedit će istina i bit će veliko slavlje na ulicama, svi ćemo se radovati. Pritom ne govorim, ne, ozbiljan sam sad, zaista, možda zvuči kao da se zezam. Biće slavlje na ulicama i pritom neće biti slavlje što smo pobedili ovog Peru Perića, a došao je Žika Žikić, ne. Biće slavlje zbog činjenice da smo pobedili laž i zatucavanje u zdrav mozak i očigledno manipulisanje istinom i realnošću. Zato će biti slavlje, a onda ćemo sa te pozicije moći sad novog Žiku Žikića i njegovu vlast istinito da kritikujemo i na prvi nagoveštaj da će postati kao Pera Perić i njega da zgazimo. Zato će biti takvo slavlje. Istina mora da pobedi. Ajde, vidjet ćemo Šovljanski kad tad, a ja bih više volao da bude kad nego tad. Hoće biti toga, Draža? Hoće. Hoće, mora biti, mislim. Pa ne, nekako, ljudi misle, kao što, ne znam, govore da ste vi Đilasova televizija, da smo mi Đilasova novina, da mi kritički ne pišemo, recimo, u Danasu, mislim, ko ne čita Danas zna da svaki drugi dan ima neki tekst protiv Đilasa i to je prosto hoće da svrstaju negde. Ma svaki dan ima tekst protiv Danasa u Danasu. U Danasu, Basarim. Prosto ljudi hoće da vas stavaju negde i misle da vi se borite da dođete na vlast. Pa mi se ne borimo da dođemo na vlast, niti da iko dođe na vlast, nego da ova zemlja bude normalna i svi mi imamo, Kesić ima dvoje dece, ja imam dvoje dece, mi hoćemo da ta deca žive u nekoj normalnoj državi. Ja planiram i treće, večeras.
Ja imam jednu. Jesi razmišljao još? Jesam, jesam. Hvala vam što ste večeras govorili za 360 stepeni. Pokušali smo da o ovim temama razgovaramo na jedan zanimljiviji način. Svakako gledajte u petak Pljiž, u subotu 24 minuta, tamo ćete čuti mnogo toga zanimljivog i malo se nasmejati u čitavoj ovoj atmosferi. A sledeće nedelje budite uz 360 stepeni i vidjet ćemo se ponovo za 7 dana.